Trenutno je oko 600 korisnika Narodne kuhinje u Pirotu. Namirnice obezbeđuje vlada Republike Srbije preko Crvenog krsta Srbije, dok pripremu obroka obezbeđuje lokalna samouprava. Uzmemo hranu, lep, kada stane oni nam podele i šta hoćemo drugo. Sad i tokom leta možete do... Da. Koliko vam to znači? Pa mnogo mi znači. Meni ovo mnogo znači, ja sa 4200 socijalnu pomoć ne mogu izdražiti, mnogo mi znači ovo, tako da, a to je dobro što preko celo leta radi. Hrana je dobra, daje nam sve što trebamo. Obroci se i tokom leta dele na dva punkta. Nama je maksimalni broj 850 korisnika, međutim, kao i svakog leta, malo je smanjen broj, negde oko 600 korisnika i kao što ste rekli, deli se na dva punkta, Tijavar i Pazar, i nastavljamo, znači, imali smo neke uštede do sada, pa ćemo raditi, odnosno nećemo stajati tokom leta kao što je praksa bila do sada. Revizija spiskova korisnika radi se svakog meseca, kaže sekretar Pirotskog Crvenog krsta. Korisnik koji nije uzimao obrok vezano 10 dana, odnosno 2 nedelje, 10 radnih dana, mi ga automatski brišemo sa spiska jer naši korisnici nemaju naviku da nam kažu da neće više uzimati kuhinju. Naravno, u slučaju da se radi o zdravstvenom nekom stanju, da je čovjek u bolnici ili nešto slično, on kasnije kad dođe, opet nastavlja sa kuhinjom. Ali revizija mora da se uradi jer naravno ne možemo da bacamo hranu i stalno tu, znači, kontrolu imamo korisnika. Naravno, opet ponavljam, pošto dolaze ljudi i ljute se što smo ih skinuli sa spiska, moraju da nas razumeju, kad se budu vratili, da li sa nekih sezonskih poslova, da li iz nekih zdravstvenih razloga, vratit ćemo ih na kuhinju. Narodna kuhinja u Pirotu radi nekoliko decenija.